Srbija bi ove godine trebalo da bude domaćin Europride, koji bi trebao da se održi u Beogradu od 12. do 18. septembra. Da li ćemo mi Srbi biti tradicionalno dobri domaćini ili ćemo negdje morati da povučemo crtu? Srpski narod je u celom svetu poznat po svom gostoprimstvu, što vuče korene još od starih Slovena, gde se verovalo da gost može biti neki od njihovih bogova i morao se ispoštovati u svakom smislu, kako se božanstvo ne bi uvredilo. Ta tradicija se očuvala do danas, gde je za nas, Srbe, gost svetinja. Međutim, šta se dešava kada gost ne poštuje svog domaćina ili kad ga otvoreno vređa? Da li mi trebamo da ćutimo ili da odbranimo svoju čast i čast naših bližnjih? Major Gavrilović je u Prvom svetskom ratu održao jedan patriotski govor braniocima Beograda. Tačno u 3 časa neprijatelj se ima razbiti vašim silnim jurišom, razneti vašim bombama i bajonetima. Obraz Beograda, naše prestonice, ima da bude svetao. Vojnici, junaci, vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz svog brojnog stanja. Naš puk je žrtvovan za čast otadžbine i Beograda. Vi nemate više da brinete za vaše živote koji više ne postoje. Zato napred u slavu za kralja i otadžbinu. Živeo kralj, živeo Beograd. Da li bi oni svesno žrtvovali svoje živote da su znali u šta će se naš Beograd pretvoriti? Da li bi Karađorđevi ratnici jurišali na bedeme Beograda da ga oslobode od Turaka, da su znali da će se danas u Beogradu održavati razni festivali poput gej parade, merdite i sl. Da su naši preci to znali, verovatno da bi ostavili Turcima Beograd, jer Turci takvu sramotu sebi ne bi dozvolili. Pre par dana vladika Nikanor uzburkao je srpsku javnost svojim govorom gde poziva građane da ustanu protiv ove parade i odbrane svoju decu i svoje porodice. Sporno je to što je prozvao i srpsku premijerku, a pominjao je i oružje. Tako da se sada digla velika medijska hajka na njega i pitanje je kako će se sve završiti. Ono što ipak malo budi nadu da ćemo se mi Srbi probuditi i ne dozvoliti sebi tu sramotu, to je skup koji se pre par dana održao u Beogradu, gde su ljudi sa svojom decom i ikonama šetali ulicama Beograda i na taj način jasno dali do znanja da Europride u Srbiji nije dobrodošao. Ono što zabrinjava, ali što ne čudi, je da nijedan medij u Srbiji nije preneo vest o tome, iako je u šetnji učestvovalo više hiljada ljudi. Medijski prostor u Srbiji prenatrpan je drugim vestima, a to je stanje na Kosovu i Metohiji. Naime, privremene prištinske institucije najavile su da će u septembru uvesti mere na koje su se Srbi oštro pobunili pre mjesec dana. Tada je na barikadama bilo vrlo napeto i samo je jedna iskra falila da dođe do ozbiljnog sukoba. Srbija će na provokaciju Prištine odgovoriti tako što će u septembru uzbuniti celokupnu vojsku. Pozivaju se čak i rezervisti, gde je planirano da se održi velika vojna vežba. Moje lično mišljenje, a volio bih da sam u pravu, je da je ova vežba samo maska gde bi trebalo da se usmeri pažnja javnosti, a da se Europride održi u senci tih dešavanja. Ili da zbog dešavanja na Kosovu i Metohiji neće biti bezbednosno sigurno da se Europride održi u Beogradu i tako bude odložen. Pre 2 godine, kada je zbog pandemije u celoj Evropi bilo zatvaranje i u medijima išle samo vesti o zaraženima, u senci je protekla vest da je NATO gomilao svoje tenkove na istoku Evrope. Tako da se ja nadam da će i sada sa nama biti tako, kao u mađioničarskom triku. Pažnju posmatrača usmeriš na ono što želiš, dok mu iza leđa napraviš podvalu. Šta će se sve izdešavati, saznaćemo vrlo brzo, ali da moramo da se branimo, moramo. Jer u zemljama u kojim je LGBT postao normalan, sada polako kreće priprema javnosti da je pedofilija normalna.
A šta je sljedeće? Ja samo pozivam i molim sve Srbe, i one koji će se boriti u Beogradu i one koji će se boriti na Kosovu i Metohiji, da ne nasedaju na provokacije i da ne primenjuju silu, ali da budu hrabri i istrajni, jer sigurno ćemo pobediti, zato što je pravda na našoj strani.